Да. Заебано. Šta ćeš? Sve ti je u životu zajebano. Ko? Mr. Bean. Šta, izvoli. Ozbiljno, da, osjeti se u vazduhu. A što ti, Miki? Jel? Ja mislim da je ovo ništa kako će biti. Ja imam najviše prava da komentarišem. Treba sljedeće nedelje Mikica da bude vođa. A svi su mislili da ću kad se napijem. Ja bi volala. Ja znam da bi to što. Majke mi bi volala. E, mi veruješ ti to? Jes? A ja ti verujem. To ću ti ja završiti. Da, baš. Svarno? Ja se ne sjećam pola stvari što sam... Ako Bilal bude, na primjer, Romilovom strane gledalaca... Šta što se nisam? Ne, ne zaboravim. A volio bi ja. Što se ne obučeš, a? Ne, peto. Ovdje neću. Bolje je na vrijeme od. Ajde. E, što mislite, ko će biti? Kada? Ajde, 10. Kad je? Nominovan. Sad ja. Ovih, od gledalca? Kakav, boj Boža, ostaje na školu. Pa ko ima, ko je standardno ono? Izlazio zadnji. Boža, Nišlija. Da, Boža, Nišlija, da. I koja devojaka? Urša? O, ja, ona? Neću, zato što je palo star. Ne priliči meni kao ženi da se izražava. Bit. Ona je sama rekla drkalo. Kako rekla? Drkalo malo. Eto. Sad, da li je bilo i nije, ako ona laže to, još nisam čuo da laže cupi da je radila nešto. Da se, da, je bio, da se tako, da. Obično muškarci to rade. Ovaj. Ali ona kaže da nije bilo pušava, nego malo ga drkalo. Baš onako... Da, s obzirom kakvi su Slovenci hladni, ne verujem da će nešto drkalo da je ostaveš. Nešto se baš ne... Ne vjerujem da se ponose na to. Spletkari, krbucka... Da se možda bila tuča neka, on možda bi... Ističeš se po lošem. Ja ti to kažem ovako. Kuce već dizeli. Nju? Dizeli si? Možeš da prestaneš da piješ, mala si. A si slatka? Kupečena patka. Imaš foru, to je jeste. I možda budeš i umulja, da je dobra. Može da bude prava onako damica. Može da bude gotivna. Lepotica i zver. Možeš da promeniš da se istakneš, imaš kvalitete na kojima možeš da se istakneš. Znaš šta rekao? Hoću. Manju boli kurac. Znaš koji boli kurac? Ne da je boli kurac. Nek, pa devojčica, ona još malo. Pa malo. Ne, ali ja tačno znam ona, vidi ga što je mater i tenja. Ne, ne, mislim tako, ne možem. Ali slično. Ne, uzimam to u obzir. To je to godište. Ne, nije ne lupaj, brate. Ne. Brate. Brate, ne lupaj, brate. Moj 13 godina ima sin moj. Ja dolazim kao... Brate, ne lupaj, brate. Koliko ti imaš, a? Tebra. Tebrice, nemoj da pričaš te priče, nemoj da lupetaš. On je skoro, skoro duplo stariji. Valjda ja znam nešto, valjda ja znam nešto. Valjda sam prošao nešto u životu. Skoro duplo stariji od tebe. Ko je duplo stariji od mene? Znaš ti koliko ja imam godina? Gospodju, brate, gaziš. Više, znaš, tačno. Kako duplo? Pa skoro duplo. Skoro duplo. On je stariji više nego duplo. Ne, skoro duplo. Skoro duplo bi bilo 50. 26, ajde... 16. Kad ti puniš 18? 16. Ja sam 18 godina. Ove godine, a? Moj burazir je od njegove žene 16. I onda ti nisi. Evo sad čekaju treće. Ti stara još. Šta se sad? 26 godina. Januara 26. Nije, to nisam ni klinka. Devojka. Ti brat plavi ili žena? Dobro, klasi februara. Burazir je svetliji, onako. Oni su plavi. Moja čerka je starija od mjesec. A, klinci su plavi skroz, da vidiš. Od koga? Od moja burazir. Moja čerka je mjesec dana starija od nje. Od nje? Moj burazir, brate, klinci. A moj burazir je bio baš plav kad je bio klinci. Godine... Velika čovječ. Ne, moja, da, moja u januar. Samo s godina? Da. Neću biti pravo. Tebra, čoveč. Ja stvarno ne serem, ali ta ljubav... On nema veze s dolazom, neću da budem tamo ja da treba. Ja to ne mogu da ti opišem, to je... Po ceo dan oni pričaju o meni, non stop.